Hajde da vidimo šta je to uzrok nepoverenja. Šta mislim? Malo smo dodirnuli to kad smo ovo pomenuli. Šta je osnovni uzrok zašto ljudi počnu da ne veruju? Svakako. Ali ego. Molim? Ego. No dobro. Ego, svakako. Ali... Nedovoljno poznavanje članova tima. To su sve uzroci, između ostalog, ali ako govorimo o jednom osnovnom razlogu zašto dođe do nepoverenja, to je strah od rangiksa. Šta smo ovde bili pomenuli kad je došlo, sve je bilo u redu dok je bilo lepo. Kad je došlo do krize, svako se uplašio za svoje mesto. Šta kriza znači? Mogu da dobijem otkaz. Mogu da me otpuste. Mogu da mi smanje platu. Jel' tako? Onda prestanemo da razmišljamo o timu, nego gledamo kako da spasemo svoje. Svoj još. Da. I tu onda nastaje problem. Znači, kad imamo krizu, kriza automatski stvari izoštrava. I kad se izoštre stvari, onda više nema, onako, pre toga sam, pa mogao sam sebi i da dozvolim luksus, da imam poverenje. Ali kad je naišla kriza, ja sam ranjiv. Čak i vlasnik je ranjiv, svi su danas ranjivi, vi nemate nedodirljivih. Praktično svačije mesto je ugroženo. I recimo, šta se onda dešava? Čega se plaše članovi tima? Igra prestala. Politiziraj. Onda više nema brige o poslu, da brinemo o politici. Brinemo o tome da li će da nas maknu. I tu više nema mesta za razmišljanje o timu. E sad, da postavimo jedno pitanje, a šta radimo da bi ostvarili to uzajamno poverenje? Šta je neka najosnovnija stvar koja mora da postoji između članova tima? Preduslov. Malo pre smo pomenuli to. Ti rezervni tim. Ranjivost. Molim? Ranjivost. Ne, ali kako da prevaziđemo to? Komunikacija. Komunikacija. Znači, i to, kad pričamo o komunikacija, što više pitanja. Kažete. Bilo je malo radikalnije, odvedim ih u kafanu. Pa to! Ali i u kafani kad ih odvedete, šta onda dođe? Onda dođe do otvorenog razgova. Mora da dođe do pitanja. Znači, mora da krene komunikacija. A kako komunikacija jedino može da krene? Tako što se postavljaju otvorene pitanje. Ljudi se plaše da postave pitanje. Ja imao sam... Pre nekog vremena u NIN-u je bila jedna kolumna gde su oni imali jedna strana gde su ljudi koji žive u inostranstvu ili su živeli u inostranstvu mogu sami da napišu jednu kolumnu koja je to osnovna velika razlika koju su oni videli između tog mesta gde su živeli i Srbije. I oni su, napisao sam jedan tekst, čak su kartu Havaja su stavili, rekao sam bio sam živo na Havajima i oni stave sliku Havaja. I moj tekst je bio, nećete verovati, o tome koliko sam ja ovde iznenađen bio koliko malo ljudi postavljaju pitanje. Baš ono o čemu smo pričali. Svi daju izjave, svi govore. Malo ljudi u školi, čak ja sam starija generacija, vi ste mlađe generacije. Da li ste u školi više pitali ili ste odgovarali na pitanje? Više ste bili pitani.